svako laže o svemu što je značajno, onaj ko kazuje istinu počinje da dela, bilo da je toga svestan ili nije. Tako se i on upliće u političku delatnost, jer u slučaju da preživi što nije sigurno, on započinje promenu sveta. Ja da sam predsednik, prvo bi bila poštena. Ti si matore budala. I odjednom ja spazim. Dedu drag. I tu se mi zaljubimo. Pa koliko si ti onda zemalja živao? FNRJ, SFRJ, SRJ, RS. A nisam se pomerala, malte ne izove sam. Nešto ni kapu nekom, eto će mu glava. Od 1094 do sada je izašlo 224. Pošto smo se mi izborili za demokratiju. Ma jebala te demokratija. Potpuno je jasno da su izbori pokradeni, samo nismo znali da su razmere krađe tolike.